I koga vi čuvate ovde? Čuvate ljude koji krše Ustav, gaze naše nacionalne interese. Od koga? Od ovih ljudi preko puta vas koji se bore za Ustav i za jedinstvo Republike Srbije. Sećate se pre 10-20 dana šta smo vam rekli povodom onog sporazuma? Šta se desilo? Ni mastilo se nije osušilo na onom parafu, a odmah su iz Bujanovca, Preševa i Medveđe rekli traže i oni skupštinu, šiptarsku skupštinu u Republici Srbiji i kažu tražimo ono isto što su ova trojica navodno obezbedili Srbima na Kosovu i Metohiji. Šta je bilo sledećeg dana? Javio se neko sa severa Vojvodine. Kaže i mi tražimo. Šta tražite? Autonomiju. Kakvu bre autonomiju? Vojvodina autonomna pokrajina. Ne. Mi tražimo autonomiju za Mađare u 9 opština unutar autonomije Vojvodine. I ko će to da zaustavi? Bela lađa. Vestervele koji je došao na overu. Ko će to da zaustavi? Koga vi čuvate? Zbog plate? Pa neće biti ni plata za 2 meseca.